Regionalni centar tehničke kulture. Lijepo vas je vidjeti ovdje u ovakvom broju. Ja sam Juran, dolazim iz Zagreba. Došao sam ovdje na ljetnu školu mladih tehničara. Bilo mi je zabavno, upoznao sam puno prijatelja. Radili smo svakakve stvari, od jedne od njih je sat i jedva čekam ići iduće godine. Hello, my name is Ines Kushin and I come from Canberra in Australia. In the ICT section, we did 3D printing, laser printing, and some 3D design. In 3D printing, we learned how the 3D printer works and how we can design in an online program. In laser printing, we learned how to use different programs, and I definitely plan to come again next year. Thank you. Ja sam Matea, dolazim iz Popovače i prvi put sam u ovoj ljetnoj školi tehničkih aktivnosti u Kraljevici. Radili smo skoca, ovo je skoc, morali smo ga ravno piliti, to je bilo najteže. Na kraju smo ga izbrusili i sad stavljamo elektroniku unutra. Srce koje će kucat, pričat će, ima magnete na ruci i ako skockica vidi skockicu, onda će reći čao, a ako vidi skoca, reći će bok. Je m'appelle Vania, je viens de Paris. Je suis venue dans ce centre en Croatie, un centre de technologie que j'ai beaucoup aimé. On a appris plein de choses, comme par exemple faire des robots en bois. On a fait des horloges en forme de bateau, on a fait plein de trucs. Il y a quelques jours, on est parti sur l'île de Rijeka, de Kulk. Donc on devait faire une sorte de course d'orientation. Et c'était plutôt cool, même si on est arrivé dernier avec mon équipe. Parce qu'on avait eu des petits problèmes avec la carte et avec les centres qu'on devait trouver. Sinon c'était plutôt bien. Le centre m'a beaucoup plu, il n'y en a pas comme ça à Paris puisque je viens de Paris. Bon bah on se voit peut-être l'année prochaine. Ja sam Maja Kuzminski i dolazim iz Varaždina. Došla sam u Kraljevicu, u Nacionalni centar tehničke kulture. Pilili smo, brusili, lemjali i radili ponešto novo. Tu sam u automatici i u automatici se programira tako da pišemo program i tu je pločica na koju spajamo ono što trebamo raditi. Pozdravljam svu djecu koja se bave tehničkim aktivnostima i pozivam ih ovdje u Kraljevici jer je stvarno zabavno i svašta se nauči. Also ich heiße Marlena Starčević, ich komme aus Wien in Österreich und ich habe im Sommer 2014 das Sommercamp, also Technikcamp in Kraljevica in Kroatien besucht. Wir sind halt mit dem Bus hergekommen. Im Camp haben wir eher technische Sachen gemacht, so halt Roboter gebaut und viel gelähmt. Also es war eigentlich ganz lustig im Ganzen und wir sind zwischendurch oft schwimmen gegangen ans Meer. Dort konnten wir auch Ruderboot fahren und ich fand es im Ganzen eigentlich hier sehr toll und ich würde auf jeden Fall wiederkommen. Dobar dan, ja sam Tamara, dolazim iz Srbije i Novog Sada. Evo, na primjer, na robotici smo radili robotska kolica, čak smo i joystick napravili pa smo se utrkivali i sve je bilo predobro. Nastavnici su preblagi, kad zatražimo pomoć, pomognu nam. Tako je dobra atmosfera da je to nezaboravno. To se dešava jednom u životu, kako tako nađeš dobre prijatelje sa svih strana sveta. Kada je malo lošije vreme, kad ne možemo baš da se kupamo, kad je hladno more, slobodno vrijeme provodimo u dvorištu, igramo ping pong, preskačemo vijaču, dobacujemo se loptom, igramo nogomet, ma šta god, sve nam dozvoljavaju. Sljedeće godine obavezno opet dolazim.
Ja sam Grigor Premec, dolazim iz Zagreba i sad se nalazim u Kraljevici na ljetnoj školi tehničkih aktivnosti. Naučio pogotovo iz orijentacije i komunikacije, zato što se s time nisam prije bavio, ali i na drugim radionicama kao i modelarstvo, konstruktorstvo, elektrotehnika i tako. Ali najviše sam se bavio robotikom. Napravio sam ovu garažu, dakle kada auto popne se na rampu i pritisne tipku, ovaj lift se spusti dolje i podigne auto gore i ovdje izbaci karticu. Onda kad se i drugi auto sparkira, oba dva mjesta su zauzeta i ovdje umjesto zelena počne svjetliti crvena lampica, što znači da više nema mjesta i lift se više ne diže kad se pritisne tipka. Tako da društvo mi je bilo super i bilo mi je jako zabavno. Ja sam Antonio Vukičević, dolazim iz Šibenika, upravo sam završio prvi razred srednje škole, po treći put sam u Nacionalnom centru tehničke kulture. Svake godine radimo odlične inovacije koje su osmislili naši profesori, poput ovoga skoca ovdje, hodajućeg robota. Imamo puno slobodnog vremena koje provodimo uz razne sportske aktivnosti, kupanje. Posjetili smo Crikvenicu i Rijeku, da i tamo su nas profesori počastili sladoledom. Nadam se da ću se vratiti iduće godine jer ovdje je zaista super. Ja sam Albert Gajšak, dolazim iz Karlovca. Ovo mi je već drugi put da sam u Nacionalnom centru tehničke kulture u Kraljevici i jako mi se sviđa. Ovdje je ludo i nezaboravno. Radimo puno lijepih stvari, poput ovog mobilnog robota koji čak i šeće i mislim da ću definitivno doći sljedeće godine.